Kažu ovako, vandalizam. Tako su mnogi opisali skup antivaksera i antiglobalista u subotu u Beogradu. Bacali su baklje, izazivali nerede, nasrtali na učesnike parade ponosa, na policiju i na kraju igrali kolo. E sad, pitanje je, moramo se vratimo mi par sati unazad. Zašto su se oni okupili? Jesu li najavljene COVID propusnice suprotne ustavu? Ko je u Srbiji diskriminisan? Da li oni koji nas leče, koji, čuli ste, ni na odmor ne treba da idu, oni koji su vakcinisani ili oni koji odbijaju da prime vakcine? Koje se sve to teorije zavere pletu oko vakcinacije i ko nas uopšte zbunjuje više u ovih prethodnih više od godinu i po dana? Eto su samo neka od pitanja za moje goste. Doktorka Snežana Bašić, ona je kardiolog i specijalista interne medicine, i Ivica Božić iz Antiglobalista Srbije. Dobro jutro, dobrodošli i hvala vam što ste u Uranku. Ivice, vas smo pozvali, vi ste jedan od organizatora ovog protesta i sad da nam objasnite što ste se okupili. Kako je glasio poziv? Poziv je glasio da se izborimo za svoju slobodu, ona koja je ustavno garantovana, i nije nam prvi put da izlazimo na ulicu i da pokažemo naše mišljenje u vezi svega ovog što se dešava. Da li to je bila ovako ovih histerija, bez obzira da li nas neko nazivao teoretičarima zavere ili bilo šta, ali u poslednje vreme, Bogu hvala, ljudi poput doktorke koja je danas ovde sa nama, i struka se izjašnjava po nekim pitanjima da nešto ovde nije ipak do kraja kristalizovano. Dobro. A šta su vaše nedoumice, ajde, pitanja koja postavljate, stvari zbog kojih protestujete? Šta je to što želite da se promeni? Pa upravo smo mi izašli zbog toga da bi se borili protiv segregacije u društvu, da imamo pravo, sami po Ustavu garantovano pravo na slobodu izbora. Pa ko vam je brani? Pa kako nam brani? Pa u posljednje vreme vidite i sami da izađe i premijerka da nam hoće da uvede zelene propusnice, a da je to nešto rekla, kazala, nije, zato što se to uveliko dešava po Evropi. Mi smo zaista protiv toga i protiv toga ćemo se boriti. Mi imamo pravo na odabir lekara, na pravo na slobodu kretanja i bez obzira na sve. A da ima puno nedoumica po pitanju ovoga... Dobro, a kako će vam COVID propusnice ugroziti vaša prava? Kako neće? Pa niko vas neće terati da se vakcinišete, samo nećete moći da idete gde? Da li ste sigurni da neće niko? U poslednje vreme imamo, ljudi su po firmama dobijali 50 evra da bi se vakcinisali. Pa to niko vas ne tera, samo vam kaže da hoćete 50 evra pa se vakcinišete. Pa upravo to... Nije valjda da vas 50 evra deli od te strašne dileme? Upravo to i dovodi do tih podela u društvu. Nas poslednjih godina dele uvek na četnike, na partizane, dele nas na leve, na desne, na demokrate, na antidemokrate, na socijaliste, i ovde nešto nije u redu. Ta podela u društvu nas i dovela do ovoga što se sad dešava. A iza ovoga mi, kad kažem mi, reću mi iz Antiglobalista, smatramo da ovde stoji jedna ozbiljna mašinerija farmakomafije koja pokušava da uvede velike reset, i to oni ne kriju, ta ekipa iz Davosa. Recite mi, iz Davosa? Da. To ste rekli. Dakle, mnogi su na društvenim mrežama komentarisali ovo sve što se dešavalo na protestu i navodno, kažu, bilo je više učesnika parade ponosa nego antivaksera i antiglobalista. Jeste razočarani? Ne, ja nisam razočaran, zato što je to jedna realnost današnjih medija i onoga što se izveštava. Onaj ko je bio vrlo dobro zna šta se desilo. Šta se desilo? Desilo se sledeća stvar, da sam u organizaciji Svetskog hoda slobode, koja se održava u više od 60 država i nekih 150-160 gradova. Izlazili smo u martu, isto sa zahtevima, tad smo tražili, neću namjerno reći zahtevali, zaista smo tražili i molili da dođu u emisije na medijima, da može narod da vidi jednu i drugu stranu. Ne moramo mi tu učestvovati. A koja je vaša strana? Šta je u stvari vaša priča? To me baš interesuje. Dakle, vi se ne vakcinišete, je li tako? Pa ja nemam namjeru, zaista. Dobro, je li vam ovo prva vakcina koju niste primili ili uopšte niste primili, mislim, one obavezne ste sve poprimali, ali tako? Pa verovatno sam primio kad sam bio mali, ne sećam se, ali u školi sam primio, znam da imam ožiljak neki, tako da jesam. Dobro, je li vam sve okej? Pa to mi je okej i niko neće praviti protiv toga. Problem vakcinacije, ima puno ljudi iz struke koji su govorili o MMR vakcinama, opet o letnim vakcinama, i to tu zaista ljudi trebaju stručni. Zato smo i tražili da budu debate javne. I jedne i druge strane ima zaista... Dobro, koje su vaša pitanja onda? Šta biste pitali
osobu koja je stručna. Mi bi pitali recimo da li je taj virus izolovan, da li su te vakcine proverene i kako su recimo u poslednjih, mi imamo jednu pandemiju prave vrste, da li je to bio rak, da li to bila sida, AIDS, nebitno. Kako to da je u vrlo kratkom periodu napravljena ta vakcina, koji je sastav vakcine, a Udruženje roditelja nestalih beba Srbije i Vlada Čičarević je poslao ministru dopis gde su oni dali, mi smo taj izveštaj delili na protestu i tamo kažu da ministarstvo ne poseduje tu dokumentaciju koju on traži. Sastav vakcine, recimo, i ostale stvari. Dobro, evo, gostujući kod mene su ljudi koji odobravaju vakcine u Srbiji rekli da znaju i tekako sastav. A pazite, ovi koji odobravaju vakcinu ne odobravaju zato što su radili istraživanje, nego kako su im rekle gazde sa zapada. To je ta farmakomafija koja danas vlada i nije to samo po pitanju vakcina, nego i po pitanju ostalih lekova. Ajmo u Kinu i Rusiju, ako ovde gazde sa zapada to kažu, jel verujete Kinezima i Rusima? Pa mislite da to nije sve jedna te ista grupacija ljudi koji se zovu globalisti? Svi oni rade i oni će uvijek praviti tu nama lažan osjećaj da su to levi i desni, da bi mi stajali sa strane i tako nema posmatrali. Dobro, a kako mi treba da razmišljamo? Aj, baš me to sad interesuje. Kako treba da razmišljamo? Šta? Znači, nećemo, onda ne treba da jedemo uopšte, jer nam isto ti sa zapada diktiraju šta ćemo mi da radimo i kako ćemo. Pa po pitanju ne da ne treba da jedemo, moramo da pazimo šta jedemo. Nama je natoreno GMO, imamo mi tu puno stvari, nije samo problem vakcinacije. Problem je svih stvari, naše hrane i našeg vazduha i da li je to. Danas smo u pandemiji zaplašivanja, niko ne govori o zaprašivanju. Treba da se, te su teme duboko se uvrežile u narod. O tome treba da se govori, da li to postoji, da li to ne postoji. Dobro, da bismo vas razumeli, koji model, jer sad se traže neki model i način života, koji model vama odgovara? Evo, čitamo po portalima, recimo Danska skroz je otvorena, ali su vakcinisani, 75% populacije je vakcinisano. Imamo Čile, Singapur, Tajland, Južnoafrička republika. Dakle, oni se svi otvaraju 100%. Je li to model koji je za vas prihvatljiv? Imamo i model Švedske, nije to problem. Imamo mi tu raznih modela gdje nije baš potencirano na to. Ali opet vam moram reći... Potencirano na šta? Na procenat vakcinacije. Pošto ne možemo mi imati dobar uvid u tome koliko je. Kao da li su to pitanje brojke zaraženih u šta mi či... Dobra, je ovako, jel znate neko ko se razbola? Ja? Od korone, da. Trenutno, iskreno da vam kažem, samo poznajem neke ljude za koje su rekli da su bolovali i to je to. Nikog ne znam ko je bio na respiratoru, zaista. Ne, ne, dobro, ali znate nekoga ko je bio bolestan od koronavirusa? Ja zaista ne znam, pošto ja se družim sa ljudima, eto, u martu su rekli da ćemo svi pocrkati od toga, danas nas je... Ne znate nikoga ko... Lično ne znam. Iz vašeg okruženja, nemate ni jednog prijatelja koji je bolao od koronavirusa. Iskreno da vam kažem, ja dolazim iz Sremske Mitrovice, iz naselja Bloka B, ja zaista ne znam još nikoga tamo koje se tamo razbolao. A znate nekog ko je vakcinisan? Znam, imam jako prijatelji, ti prijatelji su neki ovaj... Jel su okej? Neki su okej, recimo... Neki nisu zaista okej. Šta znači nisu okej? Pa dobili su opet taj isti virus. Imamo slučaj u Mitrovici. Pa znači znate neko ko je dobio virus? Tako, imamo slučaj. Pa znate ili ne znate? Znači, taj što je vakcinisan, a opet dobio virus, kažete da ga poznajete? Poznajem iz priče, ne poznajem lično. Iz mog ličnog okruženja govorim, a mi ja stvarno ne znam. Dobro, pa ja sam vas i pitala, jel poznajete nekoga ko je vakcinisan? Rekli ste mi poznajete. Vakcinisan je, da. Znate neko ko je posle vakcine dobio virus korona? Pa da. Znači, poznajete nekoga ko je imao koronu. Mi smo se razumeli, mislim da li imam lično u mom okruženju tipa familije, ali od ovoga, recimo u mom gradu, znam ljudi, priča se svašta, tako da mogu da to kažem. Dobro. I vi sad ovo čujete i kažete šta? Jel imate, prvo, da li imate potrebu uopšte da otklonite sve nedoumice koje ljudi kojih, sad neko će reći da ih je malo, neko će reći da ih nije malo, ali procenat vakcinisanih u Srbiji govori da ljudi imaju određenu dozu sumnje u vakcinu, strah, znakove pitanja, pitanja na koje ili ne čuju odgovore ili nema odgovora. Jel osjećate potrebu da ljudima objasnite i da porazgovarate i sa ljudima koji su antiglobalisti, antivakseri, da im objasnite ono što vi imate u srcu, što vam je profesija. Ja sam sada pred emisiju upravo se upoznala sa gospodinom koji je antiglobalista
tako se deklarisao. I meni čak ne treba ni da kaže da je antiglobalista. Potpuno smo se složili da nas ne treba deliti na globaliste, antiglobaliste, vakcinisane, nevakcinisane, protiv COVID-a, za COVID, crvenu zvezdu, partizan. Napokon, mislim, zaista, ja kao lekar ne delim ljude ni na jednu grupu. Jer mora da svi ljudi lekaru budu isto, jednaki. Tako prilazim inače u životu, svemu. Dam šansu, ali imam potrebu da ove dezavuacije i sve ono što se nalazi na internetu, imam potrebu kao lekar, imam potrebu kao neko ko se bavio naučno-istraživačkim radom, imam potrebu kao neko ko je gladan za informacijama, da kažem da, ja sam ovo proverila i ove informacije su tačne i dobre, a ovo ne znam šta je i ovo me sada interesuje i to ću proveravati i kontaktiraću ljude koji se time bave i apelovat ću u javnost. Možda da odgovorite na pitanja gospodinu, na sve nedoumice koje je on izneo, evo, tokom ovih prethodnih 10 minuta? Ovo što je on govorio, uglavnom se svelo na skup, na organizovanje ljudi. Ja zaista mislim da neće rešiti problem. A na temu vakcine, vakcine su, ja ne mogu kao lekar, naravno, ja sam vakcinisana. Ja sam vakcinisana, ne pripadam grupi ni antivaksera, ni vaksera i ne bih voljela da me u bilo koje od tih grupa stave. Ja sam vakcinisana, čitava moja porodica, moji prijatelji koji naravno meni veruju. Kako sam ja odlučila da se vakcinišem? Naravno, smatram da ne treba se izložiti virusu. Ako ste u prilici da se ne izložite virusu, onda bolje da prvi susret i prvi kontakt sa virusom, jer ne mogu da ispipavam svoj imuni odgovor i da vidim kako ću reagovati. Vidite da neki ljudi reaguju vrlo loše. Prema tome i ne znamo zašto. Bolje je ući u kontakt sa virusom upravo na ovaj način, da ga dobijete vakcinom kao vakcinalni virus. Sigurnije za nas, zato što reakcije na vakcinu su vrlo male. U ovom trenutku zaista male. Na Sinopharm vakcinu koju sam se ja vakcinisala, skoro da su zanemarive. Nemate ni jedan smrtni slučaj zabeležen. Evo, u našoj zemlji imamo već mnogo ljudi vakcinisanih. Ja ne znam, preko 2 miliona, je li tako? Ljudi vakcinisanih Sinopharmom. Pa da ljudi umiru od Sinopharm vakcine, to bi već znali. Međutim, ono što mene jako brine jesu dostupnost informacija, transparentnost informacija. Dobro, mislite da svima nama treba da bude, evo sad se deli po tim istim društvenim mrežama, jedan post gde se kaže pijem, ne znam, sad ću ja da parafraziram, pijem Andol ceo život, pijem Brufen ceo život, nikad nisam pitao za sastav. Da, naročito piju Cialis koji proizvodi Pfizer, pa ne pitaju ništa. Srbi koriste i tekako mnogo Cialisa. Vole Srbi Cialis. Nežalost, tako je. Dobro, ali hoću da vam kažem... I to proizvodi Pfizer. Znači, sad mora da budemo realni. Da, kad nas je to zainteresovao sadržaj svih lekova? I da li nas uopšte interesuje ili je ova vakcina protiv korone nešto posebno? Ne, mene lično je uvek interesovao sadržaj lekova i uvek me je interesovao način lečenja i uvek su me interesovali protokoli, zašto baš ti protokoli. I da vam ne govorim o tome koliko puta sam se osvedočila situacijom da farmaceutska kompanija poruči istraživanje i dobije istraživanje onako kako ona želi i bukvalno vam pokaže model. Doktorka, što ljudi imaju znak pitanja. Naravno. I ljudi sumnjaju. I to je lepo. Znate, nije dobro da svi budemo istomišljenici. Nije dobro da ne sumnjamo ni u šta. Ali sad je pitanje, dakle, ko je onda ugrožen? Da li oni koji nemaju dovoljno informacija i shodno tome žele ljudi odgovore, pa se zato ne vakcinišu, a nisu zadovoljni onim odgovorima koje dobijaju? Tako je. Ili oni koji su vakcinisani? Koji nisu mnogo pitali. Ne, svi smo ugroženi. Ugroženi smo mi koji smo vakcinisani ako vakcina nije dobra. Ugroženi su oni koji nisu vakcinisani jer su dezavuisani lošim informacijama. Ko je kriv? Ko je kriv? Krivi smo mi. Najpre mi stručnjaci. Mi odgovorni, mi lekari smo krivi. Krivi smo zato što mora da imamo određeni dignitet i kad izađemo ovako javno da kažemo. Mi mora da damo primjer. Ne može lekar da se ne vakciniše. Znači, on sumnja u vakcinu. Onda on treba svim ljudima da kaže ja nisam vakcinisan i nemojte da se vakcinišete. Ali zašto? Mora da mi da argument zašto. Ja još uvek nemam argument da sam ja loše postupila zato što sam se vakcinisala. Jer znate, da imam taj argument, ne bi sad svog sina koji ima 31 godinu
malo je gojazan, programer je, sedi po čitav dan, nema slezinu, imunokompromitovan, ne bi ga poslala na treću dozu vakcine. Jer smatram da rizične grupe i tekako treba da boostuju antitela protiv spike proteina. Kakva god to bila, antitela će biti u trenutku kad imaju dobar nivo zaštititi od teške kliničke slike. I to je činjenica. Ali ne verujem da je, mislim, evo, baš me interesuje. Dakle, vi ovo slušate i kažete, to meni ništa ne znači. Je li tako? Ono je, zaista mi volimo i mi težimo ka tome da čujemo i drugu stranu. Ali? Ali ono što mi znamo i bez obzira da li mi dezavuišemo narod, kako kažu, ili bilo šta, ali jednu stvar je bitno, doktorka rekla, da su neka istraživanja naručena i da se unapred zna onaj koji je naručio to, koji će biti rezultat. A to je za neke lekove? Pijete neke lekove? Ja iskreno da vam kažem, jedini lek koji koristim, to je nedeljno se pričestim i to je moj način borbe. Znači ne koristite andole, brufene, ništa? Ne, zaista, Bogu hvala, ne koristim ništa. Bogu hvala, da. Šta radite kad dobijate temperaturu? Pa iskreno da vam kažem, eto, dok je ova COVID histerija, ja se još nijednom nisam prehladio. Dobro, nemojte da. Ali recite mi, ali nosite masku? Ne nosim masku, zaista nema potrebu. Se ljubite? Ljubim se sa suprugom, nekako da... Ne, ne, mislim, dobro sa suprugom, nego mislim ovako kad vidite prijatelje. U martu sam se na protestu izljubio, nemam pojma sa koliko ljudi. Danas poslednji protest, zaista sa svima se zagrlio, izljubio i Bogu hvala, nije to da ja sada nekoga provociram sa tim, nego zaista sam ubeđenja da sam strah koji vlada ruši imunni sistem. Ja mislim da će se i doktorka složiti sa tim. Ali evo, kako to objašnjavate? Dakle, čovek se ljubi sa svima, ne pridržava se nikakvih epidemioloških mera. To je kao što možete igrati... I nije se zarazio. Pa možete igrati i ruski rulet i možda ne poginete. Zašto da razmišljamo na taj način? Nama je potrebno da se ljubimo. Nama je potreban socijalni kontakt, to je jasno. Ali u vreme epidemije, u vreme kad imate mnogo inficiranih ljudi, vi imate veću mogućnost da se inficirate ako imate bliski kontakt sa osobama za koje zaista, a sada ne možete to da garantujete. Ja sam jako mnogo vodila računa o tome da li ću doći u kontakt sa inficiranim osobama. I inficirala me je moja komšinica koja ima 80 godina. Znate, za koju sam skoro bila sigurna, se jako čuva, nosi masku. Prema tome, ne možete vi da idete u pravcu tom da će vas maska sasvim zaštititi. Neće. Ali je jako pametno povremeno nositi masku, to sad kažem i vama, jer nadam se da mi verujete, vrlo sam realna, zato što veću količinu, vi ćete više maskom zaštititi druge. Ako vi imate virus i imate simptome i kašljete, znači ako ste bolesni, vi ćete maskom, nećete rasipati oko sebe viruse. I tome treba da služi maska. I treba jasno reći ljudima, maska vas ne štiti od infekcije. Maska štiti druge od vas. Vi ne znate, nekada ste u prodromu, u fazi kada nemate vidljive simptome. Samo ste malaksali. A ko je od nas danas sasvim fit i sasvim u punoj snazi svakoga dana? Da, ali evo sad ćemo pročitati šta rade druge zemlje, pa me interesuje i time ćemo da zaključimo u stvari ovaj razgovor. Dakle, svi zaposleni u državnoj upravi, recimo u Sloveniji, morat će da se vakcinišu protiv virusa. Negativan test više neće biti dovoljan za dolazak na posao. To je odlučila slovenačka vlada. Dakle, ako se ne vakcinišu, dobit će otkaz. Vrlo je jednostavno. To je Slovenija. Italija će uvesti obavezne zelene propusnice za sve zaposlene, dokaz o vakcinaciji, negativnom testu ili oporavku od virusa. A nove mere vlade u Rimu prve su u Evropi i smatra se da su među najstrožijim u svetu. To je ovo protiv čega se vi bunite, protiv zelenih COVID propusnica. Austrijski servis za zapošljavanje je odlučio da blokira naknadu za nezaposlene onima koji ne žele da se vakcinišu. Nemački ministar zdravlja predložio je da svi nevakcinisani, ako se razbole, sami snose troškove lečenja.
Je li ovde nešto sporno za vas u ovim svim odlukama? Pa kako da nije? Šta je sporno? Pa zato što unosi još veći nemir u narodu i to je za mene klasičan fašizam, mogu vam slobodno reći. Dobro, šta? Konkretno od svega ovoga, pošto je različito. Pa pazite, uslovljavanje da neko, kao što i kod nas, se to, samo što mediji neće da kaže. Ja se moram samo vratiti, ako mi dozvolite, na ovo malo pre, po pitanju maske. Pazite, mi smo imali skoro koncert nekih pevača vamo tamo. Imali smo jedan ispraćaj u vojsku. Imali smo zaista u poslednje vreme jako čudnih situacija gde neki ljudi koji su zaštićeni, neću reći kojim imunitetom, ne vakcinom, nego položajem u društvu. Oni se ne pridržavaju mera. Kako očekujete slobodnog čoveka, slobodumnog čoveka da se ponaša u skladu sa tim okolnostima kada prvi oni koji trebaju i da budu primjer u jednoj državi, a već su stekli takav ugled, da ne kažem da li on ispravan ili ne, daju pogrešnu sliku. I onda i sve udara po običnom čoveku. A običan čovjek, njemu se naplaćuju i kazne, običan čovjek se uslovljava ako neće da se vakciniše, da će ostati bez posla. I ja mislim da, a i čvrsto verujem u to, da je to taj produkt globalizma i tih multinacionalnih korporacija koji su ovdje ušli. Vidite da mi nemamo ni jednu našu fabriku praktično. Ali čekajte, ja samo ne razumem što vi nećete da se vakcinišete. Dakle, vi spadnete u onu grupu koja misli da su to čipovi, da je to... Da nam ubacuju nešto, ne znam šta, pazite, već, ili šta? Teorija zavere o čipovima nije slučajno ušla, ali dobro. Svaka teorija zavere ima svoju granicu. Da kažem, ima dubinska teorija zavere u koju mi ne ulazimo zaista. Ali da ovo uslovljavanje čoveka, da li naročito sad po pitanju vakcine, ono dovodi do toga da ćemo mi imati neke COVID propusnice. Dovoljen je i taj bar kod i on je za mene isto neka vrsta čipa. Znači, ne osjećate se slobodnim? Pa upravo to, pazite. Pa se osjećate danas slobodnim bez tog bar koda? Možete vi negdje putujete danas? Ja, kako da ne, pa doputovao sam do vas. Jel putujete van Srbije? Van Srbije ne, sad imam preča posla ovdje. Dobro, a jeste ranije išli van Srbije? Išao sam čisto tako, idem do Izraela, tako nešto što me zanima. Dobro, i sad ne, pa da vam napamet, jer ni ne možete. Pa ne može, sad putujemo dušom, što se kaže. Pa dobro, a ćete da se žalite Izraelu, što vaša prava, slobode, imate ambasadu ovdje. Dakle, hoću da vam kažem, svi vam ugrožavaju prava. Uzmite Izrael, recimo, Izrael je primio i prvu i drugu dozu i treću booster dozu i četvrtu booster dozu. Nama su u poslednje vreme... Koji sad četvrtu? Nema četvrtu. Biće i peta i šesta, pazite što vam kažem. Evo, narod neka sam proključi da li neće, da li će biti. Ne, ne, hoću vam kažem da nije bilo četvrte, to vi ste rekli. Biće i četvrta. Evo, govorio sam, čim stigne prva vakcina, otvara se sve. To je bilo tako, su mediji prenosili. Odjednom druga, odjednom treća. Mi smo dok je bila prva govorili da će doći i treća, i četvrta, i peta, i šesta. To će sad proći. To je njihov biznis. Vakcine su danas postali biznis i svi znamo da je to farmakomafija, da to radi. Uslovljava se, uzmimo i krizni štab. Sam doktor Kon je na platnom spisku isto tih Rockefellerovih. Kako verovati takvim ljudima danas? Kako to sad vi znate? Pa eto, pa to možete proveriti sami na internetu. Gde, na nekom sajtu Antiglobalista? Ne, ne, na sajtu, to je zvaničan njihov sajt. Sa njihovog sajta, pazite, ne govorim, zaista nisam došao da se ovdje mi smijemo. Ma ne, ja se uopšte ne smijem, za mene ovo ništa nije smiješno, verujte mi. Meni je samo tema, ja samo ne razumem. Dakle, ako su ugrožena prava, ugrožena su prava svugde u svetu, je li tako? Pa čekajte. Ne samo u Srbiji, nego ne možete da mrdnete nigde odavde. Pa upravo... Šta ste vi po profesiji? Ja sam mašinac. Dobro, a znači mašina ste, egzaktni ste, logični ste, trebalo bi da budete, je li tako? Upravo tako. Da. I ovo jeste stvar logika. I kako se informišete o svemu onome što ima znak pitanja? Kako, na koji način? Putem interneta ili prijatelji? Ne, ne, pa najviše normalno preko interneta. Bogu hvala, sad su nam dostupne sve mreže i možemo mi da izvagamo, ne idemo u te teorije zavere, niti smo ravno zemljaši, niti antivakseri, da se odmah razumemo. Znači, zemlja je okrugla? Ja nemam pojma, ja samo znam da je zemlja u velikom problemu. I da smo mi na prekretnici čovečanstva i zaista dok pričamo svim ovim stvarima, o napredcima našim, o ekonomskom tigru, niko ne pominje u medijima da je govedina 1000 dinara, da je piletina poskupela, da je ovo, pazite, sva pažnja naša je usmerena na taj jedan gebelskovski način informisanja, da se usmerimo na jednu stranu, dok sa druge strane mi ekonomski u suštini propadamo. Mi smo došli u stanje da nećemo sutra imati, zahvaljujući svemu ovome, leba da jedemo, iskreno da vam kažem.
Ja ne znam, ja se družim najviše s narodom i imam, ja dolazim iz Sremske Mitrovice, vidim kako narod živi. Narod je umoran od ovih svih stvari, narod je ekonomski ugrožen. Znam da smo se svi vakcinisali, ne bismo, pa verovatno bismo se vratili normalnom životu. Pa ja čisto sumnjam u tako. Čisto sumnjam. Da li da smo se svi vakcinisali, bismo se vratili svi normalnom životu? Ne mislim samo da smo se vakcinisali. Veći nam je problem zašto se nismo vakcinisali. Ovo što govori gospodin, ja sad želim da kažem upravo vezano za doze vakcinacije. To što govorite o četvrtoj, petoj, može i deseta doza. Mi smo uvek učili o vakcinama da se vakcine daju prva doza i druga doza kao revakcinacija. To vam stvori adekvatan odgovor organizma. Imate na jednoj strani pamteće ćelije, te limfocite, na drugoj strani imate antitela. Prema tome, može se desiti da ne stvorite visok titar antitela. Dajte da medicinski ovo razjasnimo, pošto vi ste mašinski inženjer i ne možete u mom prisustvu da govorite o vakcinaciji. To vam odmah kažem. Znači, vrlo je jasno zašto će doze. I zato ćete doći u situaciju da vam i voditelj ovako, ne znači da to što vi govorite neće se ispostaviti kao istina, da neće pomoći ni četvrta ni peta doza vakcine, jer će možda mutirati virus u drugom pravcu, ali treba da se menjaju vakcine. To je suština, a ne da se ne vakcinišemo. Suština i poruka treba da bude da stručna javnost ove zemlje, a mi imamo fantastične stručnjake, treba da progovori jasno, glasno, decidirano. Mi imamo krizu morala, krizu apsolutno svega u ovakvoj jednoj situaciji kada globalizam o kome vi govorite dovodi na jednoj strani je novac, na drugoj strani su informacije, dostupnost svim informacijama na internetu. Pa ono što pročitate vrlo često kao mašinski inženjer, a tiče se zdravlja, vi uopšte ne protumačite na dobar način. Mnogo, verujte mi, meni je teško kao nekome koji je lekar 30 godina, da medicinske informacije dobro razumem. A znate zašto? Zato što mora odlično da znam da čitam između redova. Upravo zato što se farmaceutska industrija na jednoj strani, jer je proizvođač, trudi da vam plasira nešto od čega će zaraditi i vi tu kao lekar mora da budete vrlo, vrlo vispreni. I kažem vam, vakcinacija, zašto sam ja, inače kad je Sinopharm vakcina bila u pitanju, se odlučila za nju, a ne za Pfizer, recimo. To je neka moja unutrašnja dilema bila. Zato što nisam znala i dalje ne znam da li je Pfizer otišao tako daleko, a ima mnogo novca, ima veliki istraživački tim, mnogo toga radi na genskoj terapiji. Znači, jako je daleko otišao u pravcu mnogih istraživanja u medicini. Pfizer, to je druga kompanija po bogatstvu na svetu, farmaceutska. Prema tome, da li su otišli toliko daleko u svome istraživanju i zaista napravili messenger RNA koji će preneti informaciju i napraviti fantastičan odgovor? Možda su. Ja, ali za to je potrebno vreme. I ni jedan ozbiljan lekar vam neće reći drugačije. Da, Jovana, ni jedan ozbiljan lekar vam neće reći drugačije. Zato što potrebno je vreme da vidite sve efekte vakcine. Oni tvrde, prvo su tvrdili da vakcina može delovati do godinu dana. Prvo do dve, pa do godinu, pa do 8 meseci, sada kažu 6 meseci. Ne, ali za Pfizer, da vam kažem nešto, za Pfizer od prvog dana su rekli 6 meseci. Ne, imali su oni istraživanja koje su pokazali da može biti i do godinu dana. I to je u redu. Oni su sada rekli da je 6 meseci i zato se Izraelci vakcinišu i zato je porastao broj obolelih u Izraelu. A zašto se Amerikanci ne vakcinišu, a vakcinisali su se Modernom i Pfizerom isto? Znate, uopšte me ne zanima šta rade Amerikanci. Ne, pitam. Verujte mi, niti istražujem zašto se oni ne vakcinišu. Pa znam, ali zašto sada... Vakcinišu se oni. Imaju ogroman broj vakcinisa. Ne, trećom dozom ne. Trećom dozom se ne vakcinišu. Samo oni preko 65 godina. Mnogo su se prokužili. Mnogo korone su imali. Znate šta mene više brine od svega toga? Šta? Ja sam sigurna da vakcinacijom, ako se radi... Bolje je da se radi na promeni vakcine, onako kako se menja virus, nego da se radi na samo dajte vakcinišete se. Ja. Suština je treba menjati vakcinu. Rusi su napravili nekoliko vrsta vakcine. Kinezi takođe. I nije isključeno da se treba vakcinisati novom vrstom vakcine, možda istog proizvođača. Jedno je sigurno, mi smo dobili ogroman broj doza vakcine. Sinopharm vakcina nije pokazala, kad je u pitanju Sinopharm, nije pokazala veliku efikasnost u smislu da ne obolite, a vakcinisani ste i revakcinisani. To je tačno. Ali ja ću vam reći
po meni danas nezvaničan podatak. Ja sam to dobila od mojih kolega koji rade u Batajnici u bolnici, ali nisam dobila od direktorke bolnice, nažalost. A očekivala sam da direktorka bolnice dođe i kaže ovoga trenutka mi imamo u Batajnici 10% u intenzivnoj nezi vakcinisanih, 90% su nevakcinisani. Da to jasno, decidirano kaže. Šta ste vi dobili kao podatak? Ja sam upravo dobila taj podatak. Da u intenzivnoj nezi sa teškim kliničkim slikama su uglavnom 90% nevakcinisani ljudi. Ja ne mogu to da zanemarim. Jel me razumete? Ja sam lekar, humanista, ja lečim ljude. Ja ne mogu taj podatak da zanemarim. Ali mi je teško kao lekaru da u situaciji kad nemamo transparentne podatke. Zašto mi to nemamo, Jovana? To je pitanje. Zašto nemamo otvorene podatke? Zašto se govori o tome, evo, ja sam gledala vaš prilog sada iz Kragujevca. Zašto idu na plažu? Da li su išli doktori na plažu ili nisu? Pa treba da idu i tekako treba da idu. Ti ljudi treba da se odmore. Ne sme da se uplete ništa osim struke. Vi niste struka. Vi ste mašinski inženjer. Ne sme da se uplete u vakcinaciju ništa osim struke. Molim vas. I to je moj apel. Dajte da vidimo transparentne podatke. Dajte da vidimo. Vi govorite o zaprašivanju. Ja čujem to. Ja vidim to. Ja živim na Avali. Ja vidim te tragove, to nebo koje više nije plavo uopšte, koje je stalno belo. Kažu kontrolišu nam klimu. U redu. Ako nam kontrolišu klimu, oni nama misle dobro, je li tako? Jer ne žele da nas prže ultravioletni zraci i ozonske rupe su velike. Ali dajte, ako je tolika pobuna, ako mi toliko verujemo da nas zaprašuju, dajte da te ljude koji izlaze i sa transparentima demonstriraju, ajte da ih demantujemo. Neka uzmemo uzorke toga što izlazi iz tih aviona, a to možemo uzleti MIG ili šta god, ja ne znam, nisam stručnjak, ali uzorkuje. Je li tako? Neka uzorkujemo. Je li to teško, Jovana? Pa to nije teško. Pa bravo ste, da. Dajte da uzorkujemo isto. Dajte krvi. Jesmo izolovali virus? Nismo. Imamo partikul, imamo genski kod virusa. Nismo ga izolovali u Srbiji. Tačka. Zašto ga nismo izolovali? Nemamo laboratoriju koja može da ga izoluje. Ako je to razlog, ajte da je napravimo. Dajte da investiramo u to. Ajde da izolujemo. Ajde da pravimo sami vakcine. Daj, i da idemo u tom pravcu. A ne da idemo u pravcu da se podelimo. Ovo je svesno se radi ovakva situacija. Podelite nas na globaliste, antiglobaliste. Pustite, nek štrajkuju ljudi. Ne, ne idite u grupe. I nek se pobiju na ulicama. Neka se pobiju, igraju kolo. Ne idite u grupe. Ne idite u mnogo ljudi odjednom. Dajte da struka jasno govori. Oni koji su plaćeni da govore za vakcinaciju, oni se jasno deklarisali već. Jer znate, mi ih prepoznajemo, mi doktori. Zato mi imamo sumnju u sve. I zato mi doktori istražujemo sve. Istražujemo i šta je Pfizer vakcina. Nemojte da sumnjate sad kad ste se vakcinisali. Sad gotovo. A vama mnogo hvala. Ne, ja ću uvek pokazivati sumnju kad je gotovo. Ne, gotovi smo, ali bit će prilike da ćete doći kod nas. Hvala vam mnogo na gostovanju i hvala što ste došli u naš program.